Najvažnija dešavanja na produktnoj berzi u Novom Sadu tokom protekle nedelje, rast cene kukuruza, rast cene soje, dešavanja na svetskim berzama. Tržište roba i sektora primarnog agrara polako oživljava, a promet se polako stabilizuje uz blagi rast cena. Promet od 525 tona robe je za 19,23% manji nego prethodne nedelje, dok je ukupna finansijska vrednost prometovane robe manja za 30%. Nakon naglog cenovnog skoka koji se desio prethodne sedmice, cena pšenice ostala je na tom nivou i prošle nedelje, a iznosila je 17,82 dinara po kilogramu, odnosno 16,20 bez PDV-a. S obzirom na to da je cena hlebnog žita doživjela krah u prethodnih nekoliko meseci, što je kao posledicu imalo izjednačavanje sa cenom kukuruza, podatak da se nije menjala u odnosu na prethodnu nedelju dobar je signal za vlasnike pšenice. Kukuruz je jedina roba čija je cena na približnom nivou kao i prethodne godine, a ona je u nedelji za nama bila u porastu za 1,73%, iznosila je 17,23 dinara po kilogramu, odnosno 15,67 bez PDV. I soja se polako oporavlja od velikog cenovnog pada koji se desio na samom početku prošlog meseca. Cena od 42,90 dinara po kilogramu, odnosno 39 bez PDV-a, zabeležena prošle nedelje, je za 1,86% viša od cene iz prethodnog perioda. Izveštaj USDA-a, koji je objavljen u četvrtak prošle nedelje, ukazuje na značajan rast površina pod kukuruzom i nagli skok u odnosu na prošlu godinu. Tržište je negativno reagovalo na taj podatak, a u Chicagu je registrovana najniža cena te žitarice od početka januara.